pa stvarno je lepo ovde. Sadimo drveće, ulepšavamo prirodu, parkove ovde pored Ibra, evo bager i društvo sa drugarima iz škole. Mnogo lepša ovde praksa nego kad smo u škole. Tako. Pa, jel misliš da je moguće ovako nešto, kada neko predloži grupa građana, pa se ujedini Teta Šumarska škola, đaci, šta misliš o tom takvom nekom potisu? Pa, stvarno lepo, svi smo se ujedinili, ovdje ulepšavamo parkove, sadimo drveće, stvarno je lepo se radi. Jel teško držati lopatu u pijuk? Nije, zanimljivo je, lepo. Rad čini čovjeka, kako se radi.